desi? Desi! Kakav je to zvuk? Moram proveriti. Ksenija! Ksenija! Pa Ksenija, zovem te! A? Šta? Tražila sam te, vikala sam. Šta to to imaš? Šta? Nemam ništa. Tu je, sakrila si ga iza leđa, pokaži mi. Evo, nemam ništa. Pokaži obe. Evo. Ha, šta je to? Pa šta hoćeš, to je telefon, najobičniji telefon. Zašto ga onda sakrivaš? Ne krijem ništa. Hajde, idi ti, ja nemam vremena. Hajde, pokaži mi. A nećeš nikome reći? Ne, šta je to? Hajde onda. Ne. Zašto sediš tu? Niko ne sme da nas čuje, si čula? Zašto? Kratko, meni je rekao moj prijatelj, a njemu je rekao njegov prijatelj. Ako prijatelju su rekli još njihovih pet prijatelja, i onda je... Kati priču! Da, nebitno, zbunila sam se. Ukratko, to je neki trik. Ako postaviš sliku svog testa, krava? Da, krava. Ona dođe i uradi test. Dođe i uradi test za tebe. I ako si dovoljno dobar, to niko neće primetiti. Ali, ako joj taj test staviš na leđa, onda će ona da ti radi testove celo polugodište. I to niko neće primetiti. Reci kako je to super. To je neverovatno. Ha, u redu, bilo je zabavno, ali to je dovoljno. Ja sam zapravo ozbiljna. Pa naravno. Dokazat ću ti ja to, samo da mogu da ga uhvatim. To mi je najbitnije. Okej, okay, pokušajmo. Tako, evo ga test. Sad ćemo da ga pokremo. Postavit ćemo na Instagram. I najvažnije, ćeš te... desilo. A ne, nadala sam se da je to istina. Sad ću morati da radim te sama. Aaaaaa. Jel vidiš ovo? Ne može biti stvarno. Sakrimo se. Test! Gde je moja olovka? O, sada ćemo zabrzo napisati piši, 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 piši. Pogledaj, rekla sam ti. Ali ovo je nemoguće, zašto je tako čudna? Šta to radiš? Imam ideju kako da ga uhvatim. Gotovo! Da li izgledamo slično? Cool, da. Da li ličimo? A šta ti misliš? Ja sam se za ovo spremala s cijele praznike. I pomoći ćeš. Ja? Da, jesi li zaboravila? Moraš da zalepiš ovo. A šta ćeš da uradiš? A ja sam mamac, hajde. O, druže! Zdravo! O, kolege! Ma. Kolega. Ma. Kolega, stani. O, kolega, stani. Kolega. O, ma, šta? Imam jedan nerešiv test. O, test, odlično, gde je? Super, super, gde je? O, gde je? Pomoći ti rešiš test. Gde je? Ajde, daj mi. O! Ti želiš da me prevariš, a? Hvataj ga! Ka?
Kako? Šta da radim? Ne znam, zatvori vrata. Pogledaj šta ja imam. O, zvončić. To je to. Trčimo. Daj mi ključ, daj mi ključ, daj mi ključ. Hajde, brzo, brzo, brzo. Ključ, daj mi ključ, daj mi ključ, brzo. Stani. Ej, ovde smo. O, tu ste. Šta je ovo? To je krava na ledu. Sada ćemo ga definitivno uhvatiti. Hvataj ga. Jako brzo. Gde su svi? Ej! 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 Gde ste? Ovde smo. Evo me! Stižem, stižem! Kako to? Ksenija, moram nešto smisliti. Kako? Nemam više ideja. Baldi je bolji od tebe. Zašto si tako zle? Dašo, ne znam šta si uradila, ali uspelo je. On je samo hteo da se igra. On je loš. On ide sa rolerima i ćelavi, ja imam kosu, kosu! Ksenija, povrijedile smo ga. Aha. Okej, nemoj biti uznemiren. Samo se šalimo. Kad se on pojavio, svi su prestali da veruju u mene. I onda su svi počeli da se igraju. Pa nemoj da se uzrujavaš, hej. Sve će biti u redu. Znaš, ti si jako cool. To vi radite! Ja sam otvorio dušu, a šta vi radite? Ja odlazim! On beži! Neće on pobeći daleko. Da li si spremna? Ja sam uvek spremna. I dok mi čekamo Mumua, brzo se subscribeujte i lajkujte kanal. Hajde! I onda ćete imati fantastičnu školsku godinu. Eno ga, hvataj ga!